I eto, drugari, konačno da me neko od naših youtubera obradovao svojom pesmom koju je objavio na YouTube. O čemu se zapravo radi? Ulazim tako danas ja na svoj kanal da pogledam šta ima. Otvaram obaveštenja kad tamo piše da je Baka Prase ubacio novi klip pod nazivom Baka Prase Fit Lazić, balkanska scena official music video. Taman sam pomislio da se radi o još jednom diss tracku na našu scenu, ali i tom prilikom sam se dvoumio da li da uđem ili da ne uđem na taj klip, ali nešto je u meni prevagnulo, pa sam ipak ušao da poslušam ovu pesmu. Pogađate, ko je slušao, nisam se pokajao. U ovoj pesmi je Baka Prase ili ti Bogdan Ilić prezentovao sve ono zbog čega sam ja počeo da se bavim YouTubeom. U 3 minuta i 55 sekundi Bogdan je rekao sve ono što ja mislim i za šta se ja zalažem, a to je da ne treba da se svađamo, već da treba kroz pozitivnu energiju da gradimo našu scenu koja je sama po sebi već poznata i priznata. Bako, poruka za tebe, car si majke mi. Samo tako nastavi i daj nam drugi deo ove savršene pesme. Jednostavno, za kraj ću samo reći da smatram da ova pesma treba da postane himna Balkantube Festa. Ako nije čuo pesmu, u opisu ovog priloga imat će link ka toj pesmi. Toliko od mene, pozdrav drugari!